Ej, a ćeš upriš, be, brat? Špijam. Ko je? Brat, Dimije. Ej, kaži Dimije. Abe, aj, duj kaj mene. Brat, ti sad se bajle šumarom kaj tebe. Abe, to je, ajde, nema veze. Zašto šo? E daj malo se zbori pogledno i da slušam. Brat, mislim da ima nekoj kaj mene. Kako to misliš? Ti da otvojite na odmor? Da, be, da, da, otidu na odmor, ma ti kažu vam, brat, znači, 100% ima nekoj kaj mene. Zašto misliš tako? Brat, stanov za UVC. I koja se vratim, imaše nekoj me gledaš od prozor. Dobro, neko je kluša, došao da vidiš što ima za jedin i se otišao. Vi ipak da li je to. Ace, znači strah mi je, brat. Sva što se dešava, i da ubivaat lugi u nivni domovi, gi ograbuvaat. Abe, nivi to kao pička, idi vidi i kaži mi. Dobro, aj. Čekaj malce. Alo, Dimi. Brat, tu kad si? Dimi. Alo, tu kad si, be, Dimi? Ej. Brat, da nema sjecka je takav video? Da. I? I tamo je, brat, stoji me gleda od prozor. Okej, okay, brat, smiri se. Ne paniči, zatvorim ti je prozor. Da. Znači, ne može da vleze, neka se gleda što ima vrska. Abe, brat, ti zaboravaš deka živam na petis, brat. Da, be, ti be. Abe, ne me zajebavaj sa ovakvi sranja, brat. Tri sata, ba, ili mi zvoniš i me tupiš da ti imam. Ajde, kad se vidim ujutro, čao. Alo. Ace.